Poštovani gledaoci, moj gost večerašnji poznat vam je po oštrom crtežu, po brutalnim karikaturama, ali ovako jedan tip fine, nežne naravi, tako reći, pravi gost za 400 stepeni, Dušan Petričić, dobrodošli na listanje. Hvala, hvala na pozivu. I lepo je što ste me najavili kao jednog lepo, fino, vaspitanog čoveka. Nežna dušica. Nežna jedna duša. Ja ću se potruditi da takav ostanem sve vreme. Što je, pored tebe, koji si poznat kao jedan... Kao isto nežna dušica. Oštar, oštra nežna dušica. Nije tako teško. Idemo odmah da vidimo kako to izgleda. Dakle, kurir od prošlog utorka. Siguran sam da čitate sve ove. Znači imamo kurir, informer, srpski telegraf, Bljuc, politiku, alo i čak i današnji kurir. Ako mogu da te zamolim da prebaciš to na drugu stranu stola, ja to ne dotičem rukama. Nema problema. To što si nadvojao sada. Evo, mogu ovako ovde da, nam je, ovde nam da probam da nešto odgovorim, ali... Kurir na naslovnoj strani, Bastaću, odakle ti ovolike pare? Kurir odlučio, ovom čoveku više nije mesto u politici. Bastaću u navatali na aerodromu. To, generalno i to je smešno. To jeste jedna izuzetna nepažnja Bastaćeva, koji figurira kao čovjek koji se otvoreno i javno suprotstavlja ovom zlu koje vidimo bar u gradu Beogradu, jel? I sasvim sigurno nije mu to trebalo. Evo kaže kurir ovako. Znači, sejirili su nad njim maksimalno. Prijavio da nema nikakvu štednju, a dono 12.750 evra iz Dubaja. Beba umrla, a ne, to je, ne. Ivan Inić kaže, ako transakcija ne ide preko računa, onda je to u praksi jedan od indikatora za pranje para. Znači, ogromne pare, inače, reče, kad se inače pogleda kakve pare crne kruže ovom zemljom, ovo je ogromno. Samo pare u pitanju. Problem sa kojim mi živimo, najočigledniji problem, evo sad je ponovo vidljiv na temu Bastaća i ovoga što se njemu dogodilo. Mi živimo u situaciji u kojoj se u istu ravan stavljaju osuđeni ratni zločinci i ljudi koji nisu platili parking. To je apsolutno isti pristup. Carinski prekršaj napravi. Carinski prekršaj koji nije u redu i neplaćanje parkinga također nije u redu. Ali ovo uopšte nije preterivanje kada ja kažem. Ako vi ne možete da izađete na kraj sa osuđenim ratnim zločincem koji... hara i onim takozvanim parlamentom i ovim društvom već decenijama i čiji eksponent nas guši svakodnevno, i ako s njim ne možete izaći na kraj, i ako šef države, takozvani koji radi sve što radi, ne može da izađe s njim na kraj, onda, da kažemo, relativno pristojan svet, pristojni ljudi, kažu, pa čekaj, ako ne možemo s tim, ali možemo sa ovim zlom u liku Bastaćem koji je preneo 1.500 evra više nego što je dozvoljeno. Naravno da mu nema mesta u politici, taman posla. Gde će on tu šta? Kako on treba da... I to uneo u zemlju, u vidu investicije. To je sramno. I to je divna, divna slika i prilika na čemu ova vlast opstaje i kako vlada ovim nesrećnim reality narodom. A čekaj, vi kad kažete osuđeni rat i zločin, mislite na Vojvodu Šešelja? Naravno, pa on će se naljutiti, pošto on nije osuđen za ratne zločine, nego za podstekivanje na ratnih zločina. U majku, to je ogromna razlika. On se mnogo se nervira kad se napravi ta pravna omaška. Ali u tom slučaju imamo i ovog takozvanog predsjednika, koji je takođe huškao na ratne zločine, kao što znamo, ali nije osuđen. Prema tome, šta hoćemo da kažemo, su isti njegovica u tom pogledu. Jedan je osuđen. Ovaj još nije osuđen. Još nije. Dobro, Bastać odakle ti pare. Vučić obišao jug Srbije.
Poruka Aljbinu Kurtiju, Srbije za dogovor. Beograd ne samo da ne gleda vojnim dvogledom ka Tirani i Prištini, već želi razgovor i dogovor, poručuje sinoć Aleksandar Vučić, reagujući na izjavu Aljbina Kurtija da mu dogovor s Beogradom nije među prioritetima i da bi Srbija trebala da se suoči sa sopstvenom prošlošću umjesto da na Kosovo i Albaniju gleda vojnim dvogledom. I ja volim da kažem da mi nikad nije bilo, odavno mi nije bilo tako drago što je Kosovo naša južna pokrajina, od kad je tamo zasvetao taj demokratski Aljbin Kurti. Signal, da. Pa naravno to. A te priče Vučićeve o tome kako mi, eto, hoćemo mir i tako dalje, pa to gledamo 8 godina, kako mi hoćemo mir. To je jasno. Ima li Vučiću sada, kako se vama čini, znači kada dođe takav jedan tip koji nije Haradinaj, koji nije Tači, nego je jedan Aljbin Kurti koji je dosta i propatio od ove zemlje i koji očigledno ne zarezuje Vučića 2%, da li to umanjuje zapravo Vučićevu tu specifičnu težinu u smislu pregovora? Moglo bi da umanji, ali ja cenim da Vučić još uvijek ima dobrih saradnika na tom istom Kosovu, koji su protivnici Kurtijevi, i Vučić može preko njih da pokuša da sredi, da uhvate, recimo, Kurtija u carinskom prekršaju. I onda Kurti nema šta da radi, nema. Vučić mora da se potrudi da nađe sebi ravnog zločinca s one s druge strane. Inače, kakva će to polemika da bude? Zato mi je, zato nekako mi dođe to kao neki tračak nade. Samo da poželimo taj tračak nade da opstane malo duže. Pohvala, kaže akademik o razvoju države. Šta je ovo? Kaže, Srbija ozbiljno napreduje. Sad, ovo treba ipak uzeti s rezervom, jer ovo je kurir. Sa obzirom na noge, da. Ali kaže, akademik Dragoslav Mihajlović kaže da se u Srbiji vidi napredak. Na konstataciju voditeljke emisije Beogradska hronika na RTS, da se čini da je sve isto kao pre 35 godina, da je sve stalo, Mihajlović je rekao, ne mislim da je stalo, nisam stranački opredeljen, ali ovih 7 godina se ozbiljno vidi napredak i ozbiljno se radi i treba to reći i podržati. Meni se od tog napretka kosa diže na glavi stalno kad mi neko pomene, pa čak i Mihajlović. Jednostavno ne znam s koje strane je on gledao to. Ne znam. Jer o tim napretcima obično pričaju ko? Vučić, Brnabićka, oni pričaju o napretku. Oni žive u paralelnom svetu ili mi živimo u paralelnom svetu. Pa znači sa pozicije njihovog paralelnog sveta možda ima napretka. Što ne bi bilo sasvim sigurno. Vučić, Vulin, to društvo mali žive bolje nego što su živeli pre nego što su došli na vlast. Ne znam u čemu je fora s ovim Mihajlovićem, ali moje da prenesem. Možda laže novina. Da. Možda si joj nešto zbunio, ko zna. Ili se zbunio, ko zna gdje je čuo tu vest. Kaže, iz luksuznih letovališta vređa Vučića. Dakle, ovdje su ocrnili malo Sergeja Trifunovića, kaže, prefršio svaku meru, otišao na Bali. Podsjetimo, najvažnije kod ove vesti je, podsjetimo što kurir vodi evidenciju gdje je sve Serž bio. Kaže, tajno je boravio u Sjedinjenim Američkim Državama na skijanju u Aspenu, najskupljem ski rezortu na svetu, pa u luksuznom letovanju u Dubrovniku, Puli, Tiftu, a sada i na Bali u destinaciji koja je na listi samo onih sa najdubljim džepom. Ajde, sad nećemo u stvari da idemo to odakle se žide od svojih para, ali kako se vama dopada dosadašnji politički angažman Sergeja Trifunovića kao predsjednika Slobodnih građana? Ja nisam njegov ljubitelj i nisam njegov podržavalac i to sam mu rekao i lično, ali u celom ovom konglomeratu protivnika Vučićevih, pod uslovom da je on protivnik, mogao bih uslovno da dam i neku podršku. Ja taj način ne volim, jer mi je način veoma blizak načinu na koja vlast vlada, a to mi miriše na reality program. Ne volim reality program. Ja ne spadam u one koji bi bio presrećen da na čelu države vidim, recimo, Sergeja kao glumca ili nekog glumca komičara ili kao što je svojevremeno bilo Koraks za predsjednika i karikaturistu, znači satiričara nekog. Petričić za ministra pravde. Da, na primjer. Čak ili neko svešteno lice da vidim na mestu političara koji će se boriti za pobedu. Naprosto mislim da je to posao političara i da je budućnost ove zemlje, samo u tome sad sam malo ozbiljan, sad kao pokušavam da budem jako ozbiljan, da budućnost ove zemlje isključivo leži u tome da jednom za svagda naučimo da političari, profesionalni i koliko toliko pošteni političari
treba da vode ovu zemlju. Nikakvi karikaturisti, nikakvi glumci, to jednostavno ne biva. A čekajte, Dule, meni se čini da je ovo društvo toliko propalo da u stvari ti moraš nekako ono što je njega preostalo da zezneš. A možda ga zezneš eventualno tako što ćeš mu valiti možda nekog tako Sergeja ili nekog glumca ili nekog popa, ko zna šta može da se desi. To je ono što mene brine. Jer ja se slažem da u nekim normalnim okolnostima profesionalni političari treba da vode državu, ali ovde... Ako govorimo o tome da... Da li je Vučić profesionalni političar, eto ga? Nije naravno mafijaš, brate, kriminalac, najveći u poslednjih decenija. Naravno da nije, ali... Ne možemo njega takvog zameniti nekim koji će sa neke druge strane doći, a takođe neće biti profesionalni političar. Profesionalni političar podrazumeva izvesnu ozbiljnost i znanje i ozbiljnost i kažem koliko toliko poštenje. Odrastao sam sa rečenicama da su političari uvek kvarni ljudi, jel? I u politici uvek moraš biti malo pokvaren i to znamo, to vidimo i po celom svetu u ostalom. Ali jednostavno ne mislim, možemo da razmišljamo o tome da pošto smo iscrpli sva druga sredstva da skinemo ovo zlo sa leđa i sa vlasti, da probamo nekim trikom. Ali to nije, ako je to trik da izaberemo satiričara ili glumca, taj trik neće dugo trajati. Znači, ajde da probamo eventualno tako da uradimo ako se tako namesti, ali to neće obezbediti ozbiljnu budućnost ovom narodu, a ja se još uvek nadam da ovaj narod uz sve sumnje koje već uveliko imam, ima budućnost. U rubrici Puštamo niz vodu, ne, to je rubrika Sramno, ko može da zaustavi ovog čoveka, Jutka i dalje, Bog i batina u brusu. Jeličić je na čelo, pa si sad Kurir objavljuje šta radi Jutka, Jeličić na čelo JKP Rasina postavio svog bratanca Ivana da bi ovaj sad zaposlio Stričevog kuma na mesto pravnika u tom preduzeću. Da li trošiti, maltretiraju Mariju Lukić, eto, znači Kurir plače nad sudbinom Marije Lukić, to je isto zanimljivo. Da li komentarisati ovog Jutku ili u stvari ići dalje? Idemo dalje. Nećemo svakog Jutku da komentarisati. Nećemo, stvarno. Nećemo komentarisati ni svakog studenta Jakšića koji... Ta rečenica, kako on prosto ne može da podnese kao jedan mlad, pametan čovjek sa desetkama, ne može da podnese da čovjek kao Dule Teodorović njemu bude vaspitač, to kad čujemo jedne ovakve gnjide koja se pojavila gurnuta od svojih reality šefova da postavlja pod pitanje moral profesora Dane Popović. On i Danicu Popović i Karapanču ovde kaže kako može profesor ekonomije... Dođi Nuši da pokažemo. To samo može u reality državi Srbiji. Student Jakšić, ali čekaj, ima on ime ili on student Jakšić? Student Jakšić. E, daj da vidite, ljudi, kako izgleda student Jakšić, znači sve mu se vidi. Zapamtite ovu Njušku, to je ta faca. Evo ga. Student Jakšić, koji će sveće da... Nova moralna vertikala. Ovde kaže, policija plenila kargo vozilo, ja svakog svog gosta pitam da li se i dalje vozite taksijem? Redko se vozim, kad moram da se vozim, vozim se, a ne bih, ja bih izbjegao to, nažalost, bole me kolena, bole me noge, ne mogu peške iz Zemuna za Beograd, aplikaciju i to, pa onda neki pristojniji taksisti, ali izgledat ćemo sačekati. E, idemo u stvari na ono što je bitno, najbitnije u ovom Kuriru od prošlog utorka, to je u stranicama Stars, skućio se. Voditelj kupio stan na obali Save. Žika Šarenica postao Beograđanin na vodi. Evo, kad si se već Nuši namestio da vidimo i tu sliku, nemoj kakav seljak, čovječe, tu uvreda za seljaki. Šarenica, bre. Šarenica postao Beograđanin na vodi, možda da vidimo šta kaže. Logično je, potpuno je logično da on postane vlasnik. On se ovih dana se useljava u svoju novu nekretninu, a dobrodošlicu su mu poželele komšinice, pevačice Violeta Viki Miković i Danijela Vranić. A kaže, inače, pre 3 godine Žika Nikolić nasilno ostao bez stana koji su oni supruga Zorana kupili na Paliluli. Ako su ga uredno platili, moraju se istaviti jer je investitor verovatno prodao još desetorici. Pa šta sad je od države dobio na poklon ovaj stan ili šta? 150.000 evra je platio. Platio je. Tako kaže Kurir. 150.000 evra za stan.
Da li biste vi i da vam poklone, evo promeni se vlast, kažu to, ali ne možemo sad srušiti ovaj Beograd na vodi, ali zad uleta Petričića jedna gajba na 23. spratu da može da puca vidik, da se inspiriše. Pa to što rekao na početku, ja sam gadljiv, neću ni da dirnem te novine, tako isto ne bi ni taj stan u Beogradu na vodi, to mi je onako simbol užasa, koji neće dugo potrajati. Ja cenim da to, ta hajka na stanove u Beogradu na vodi neće dugo potrajati. Ja bi rado to srušio, ali ne znam, mnogo se tu izgradilo da bi mogli tek tako da se sruši. To je problem, da su oni samo farbali zgrade ko što rade, pa farbaju neke stare zgrade. Ni po ja da prefarbaš posle ili ne znam, ali počeli su da zidaju od tvrdog materijala, to je nevolja. Jedino da se uzdamo da im sruši ona voda od ozor što izbacuju 24 sata. Oni ne smiju da prestanu da izbacuju vodu. Beograd radi. To stalno Beograd radi. Ako Beograđani već ne rade, Beograd radi na tome da... Možda to bude u jednog dana otplovin iz Savu, pa tako se rešim toga. Informer od srede. Znači, puca naslovna strana. SPC, Patrijarhu rade o glavi. Srpska crkva izdala dramatično upozorenje. Jedva čeka da vidim šta je. Srbija opet u trci za Volkswagen. Nemci odustali zbog rata u Siriji, zbog poganja u Turskoj, a za novu lokaciju u najužoj konkurenciji Srbija, Bugarska i Rumunija, a posao pokušavaju da dobiju i prokleti Hrvati. I ovde najglavnija vest nije prija tvrdi muvame oženjeni pevač, nego lovna keš. Država Zvezdi Partizanu dala 37,8 miliona evra. Pa čekaj, za nije bilo 4 miliona vest. Nešto se ovaj... Ne, bilo je nešto 400 miliona, ali je to bilo valjda u dinarima, ne u evrima, ja ne znam. Problem je što je ovaj Siniša Mali... Cifra 400, kako se zove to? 400 cepeni. Pa cifra je bila 400. Po tome sam zapamtio. A to, kad smo kod fudbala i kod laži koje serviraju, ili istina obrnuti, kako hoćete zovemo to već iz ovih prljavih ovih medija, nešto mi je ostalo u sećanju od pre prošle nedelje, kada je Zvezda onako slavno pobedila s 5-0, pardon, izgubila s 5-0. I onda sam u Blicu, koji je takođe tu negde među ovim novinama, video izveštaj sa utakmice, ne znam ko je pisao. A čekaj, ste vi cigan ili grobar? Grobar. Ja više nisam ništa. Bio sam ciganin kad sam bio mali, više nisam ništa, jer to je najveća i najvidljivija prevara koju ovo društvo, koju podržava i time drži narod u nekom stanju. Elem, šta sam teo da kažem? Tekst sa izveštaj sa utakmice je bio ovako, ogromnim naslovom. Zvezda kažnjena, sa 5 puta kažnjena, Zvezda izgubila sa 5-0, katastrofa i tako dalje. Da bi, pre nego što je tekst počeo, znači još uvek u podnaslovu, u zadnjoj rečenici podnaslova, isti taj novinar rekao, možda malo čudno zvuči, ali izgubio je tim sa 5-0 koji je većim delom utakmice bio bolji. E, to je to ludilo koje mi živimo. To je to ludilo koje svaki dan možete vidjeti u novinama. Nije važno 5-0, ali bismo bolji, brate. Da, ne, verovatno. Mislim, igrači su pričali, bili su fazonu, mi ne umemo, mi ne znamo kako svojim idemo na kraj. Sjetio sam se jedne, ti si mlad, pa se možda ne sećaš toga, u socijalističko vreme, koje svi sad onako zdušno sa svih strana, i s leve, i s desne, i od ozgo, i od ozdo pljuju. Mića Danajlić, koga ja negde cenim, a imam i mnogo primjedbi, Mića Danajlić, odličan pesnik, sasvim sigurno, napisao je jednom tekst na temu naših tadašnjih medija, socijalističkih medija, za koje se zna da su bili komunistički, da su bili pod kontrolom, da je moglo da se piše samo ono što je dozvoljeno, da je moglo da se vodi računa šta će i kako da se kaže. I onda je napisao da u našim novinama sve vrste novinarstva, znači sve teme, sve oblasti, politika, ekonomija, čak i kultura, obrazovanje, sudstvo, je uvek pod kontrolom. I uvek je moguće, kroz tekstove koji se bave tim temama, provući varijantu da nije do kraja sasvim jasno o čemu se radi. Jedina oblast u kojoj nema zezanja i nema laži i nema prevare, to je bio sport. Zašto? Jer se utakmica završi sa 2-0 za protivnika i ti možda dubiš na trepavicama, to će biti 2-0. I uvek će ostati zapisano 2-0 ili u košarci neki viši rezultat. To je tada bilo u socijalizmu. Sada
mnogo godina kasnije živimo to da čak i 5-0 nije dovoljno da si izgubio, nego si bio bolji. Znači, i tu su uveli tu vrstu priče o tome šta sve može da se izmulja, slaže, prevalja. A pogotovo što ovaj... Što Führer, ovaj poglavnik, odnosno Vučić, dosta drži do toga da drži pod kontrolom te futbalske i košarkaške klubove, jedan i drugi. Neuspeli navijač, da. Tužni, neuspešni navijač. Evo ga jedan neuspeli ovaj, zamjenik gradonačelnika, Goran Vesić na četvrtoj strani, udarnim vestima, krivična prijava protiv Đilasa za ubistvo. Normalno, logično. Šta, kako, kaže, ovaj, podneo juče višem javnom tužilaštvu u Beogradu krivičnu prijavu protiv Dragana Đilasa, Borka Stefanovića, Branka Miljoša i Marka Bastaća. Svi redom, jel? Kako je ekipa, čovječ. Zbog pokušaja ubistva. Đilas je sa umišljajem, ali morat ću to sa Vesićim glasom. Đilas je sa umišljajem pozvao pristalice da izazovu sukube i nerede tokom promocije moje knjige, da fizički napadaju ljude i što je najgore da proliju tuđu krv. Za to postoje dokazi. Lično je odgovoran jer je sa umišljajem organizovao događaj koji je trebalo da prekine moju promociju. Kad to nije uspjelo, onda su počeli da linčuju mene i one koji su bili sa mnom. To je bio pokušaj mog ubistva. Ali uspješno je pobegao. Pa dakle, zato je pokušaj. To je bio pokušaj. Nisu ga svu sreću stigli, jer danas bi zaista imali ono venac na ulici Vuka Karadžića. Šta bismo imali? Ovde je stradao... Tamo je, meni se činilo da je veća opasnost bila da ovi njegovi gorile premlate one građane, delili šljage tamo. Pa to je ta priča što mi ratne zločine i genocide stavljamo u istu ravan sa spaljivanjem i to sa spaljivanjem knjige koji su po svemu sudeći oni spaljili. Prema tome, ko ješta kao i sve do sada. Ajmo dalje. Stripformer. Ja sad ja ne znam, ovo je nešto sa estrade. Dragi, šta bi želeo za... Ne prepoznajem. Ovo je 100% Jelena Karleuša, ovo je verovatno njen bivši muž. Ipak ja ove novine listam iz nedelju u nedelju, dakle neće se praviti da ne znam o čemu je reč. Ali kako vam se čini ovako, makar crtež? Mislim, ovo je neka, tako reći, konkurencija. Baći to dole. Čekaj, pa nismo stigli. Evo, okrenut ću, čekaj da vidimo šta ima. Ima još tu. Ima još u ovome, a ne, u stvari nema. Imam Volkswagen, to ne. Imam, teo sam da vam poklonim ovaj Informer Sheet dodatak, ali pošto nećete da... Evo ga, on se spremi. Ne, ali ako ljudi ne veruju da se zove Sheet, daj nuši da vide da se to stvarno zove Informer Sheet. Da. Lepo piše. Da, fino je to, sve, evo, dorađeno je. Lepo piše. To je nikakav prelom, to radi njihovi dizajneri, rade to tako. Daj odmah da vidimo i sa druge strane. Dakle, nećete Informer Sheet, dobro, ok, ja sam ponuđen kao počašćen, ide tamo po vašoj želji. Četvrtak, pa možda i najgore smeće na kioscima. To sam teo da te pitam, pošto ja se ne razumem u to smeće. Koje je po tebi od svih tih najveći smeće? Srpski Telegraf, koji upravo držimo u rukama. A on je na čelu. Po neki put mislim da Alo sklizne dublje. Mrtva trka. Ali pošto se priča da će Srpski Telegraf, Alo i Večernje novosti biti ista firma. Dakle... Pa i novosti. U kojima sam nekada davno, pre milion godina i ja radio i bio karikaturista. Da vidimo šta kažu ovde. Znači... EU nas gura ka Rusiji i Kini, kaže Vučićeva poruka u intervju u britanskom Financial Timesu. Da li mislite da je moguće da se Vučić premetne u nekog novog Miloševića, to je da on ima tu realne kapacitete, da može preko noći kaže, slušajte, mislim, ono, dosta bre više zajebavanja, dosta nas je mučila Evropska unija i Amerika, okrećemo se mi majci Rusiji i Kini i onda da beremo kožu na šiljak. To je realan strah koji postoji. Ja imam taj strah već 8 godina, da to može da se dogodi. Sve što on radi, kazuje da bi bilo i to moguće da uradi. Na svu sreću, čini mi se da pare koje zarađuje i kojima plaćati te svoje neke birače, koliko ih ima, dobija sa Zapada. A nikada ih nije dobio ni od Rusije, ni od Kine, ni sa tog dalekog istoka. Prema tome, jeste on nije normalan, ali dovoljno je normalan da zna da će ostati bez para. I bojim se da u tome i jeste njegov problem. Rado bi on pretrčao na rusku stranu. Ali
Evo, Kinezi su, Kinezi hoće da dreše kesu. Prvo ga Putin ne voli kao što bi on voleo da ga neko voli, a drugo, neće dobiti pare. A Kinezi? Prima tome, pa ni Kinezi ne daju pare. Ne znam, ne znam. Šalju šine. Oni šalju šine i obećavaju leteće automobile, ali pare ne daju. Keš ne daju. Keš može da se potroši na razne načine. A Kinezi neće dati da se keš troši na razne načine, nego onako kako njima odgovara. Prema tome ni tu neće izbara, uveđen se. Preskočit ćemo to kako su Amerikanci oživeli braću Bitići samo da bi nas maltretirali. Mrzeno se. Preskočit ćemo i, i dobrodošlicu novom američkom ambasadoru Antoniju Gofriju. Vidjet ćemo kakav će da bude. U nekim drugim novinama se vidu golu ribu koja kaže nemoj da budeš kao onaj Scott, to je verovatno u Informeru. Pa i sad ovo. BIA svečano obeležila 120 godina postojanja. Spremni za sve izazove. Daj, Nuši zna da to mora da se ovekoveči. Ovo je poternica u stvari. Nemoj toliko. Daj malo, tako. Evo, spremni, evo ga keramičar ovamo s ove strane, evo ga ovaj s ove strane, dole ekipa, ne znam, sad ćemo vidimo, to su valjda sve zvanice. Ima ih još dole. Sad ćemo da vidimo šta to kaže. Kad je to znači? Da, ne znam šta mu to... Kad je to? Pa znači, ako je... To je neka 1899. Da, tako nešto. Šta se podrazumeo? Kad je prvi Srbin otkucao, to sigurno nije bilo 1899. nego ranije. Znači, kad je neko drukao... Znači, nije to nešto... Evo šta kaže. BIA. Juče svečano obeležila 120 godina postojanja. Pretečom se smatra odeljenje za poverljive policijske poslove Kraljevine Srbije formirano 1899. godine, 4 godine pre smaknuća kraljevskog bračnog para. Da. Mislio sam da to ima neke veze s tim. Izgleda da ima. Da je tada nastalo to. Kaže Gašić, agencija puna mladih i stručnih patriota. Nikom neću dozvoliti da stane na put razvoju službe i održavanju njenog ugleda, poručuje direktor Gašić, navodeći da će i dalje bezkompromisno voditi agenciju ka napretku. Ovo su gosti, dakle, Antić, Mali, Lončar, Popović Ivković, Stefanović, čelnici ovog SR Telegrafa Lađević i Milovanović. I mlada nova snaga, student Jakšić. Da li ima tu? Nema. Rade Bulatović, Zoran Radojičić, ko je taj, Nikola Selaković, Goran Vesić, general Mojsilović i Milomir Marić. O, pa to smo znali. Milomir Marić, stara služba, verovatno, on je u stvari možda glavni tu. Ko zna? Verovatno, te iz takvih službi te glavne drže... A u čemu je fora da kao svi pričaju da je služba ovo, služba moćna, služba zaslužna za ovo, kriva za ono, a u stvari nama se država raspada. Kaka je to državna bezbednost, odnosno bezbednostno informativna agencija koja razjebava sobstvenu državu? U čemu je fora? Pa ti imaš potpuno pogrešno tumačenje, čini mi se. Ja se izvinjam što moram da ti kažem. A ko ti je rekao da služba upravo to i ne želi da nam se država raspada? Odakle ti ideje? A zato su promijenili ime, da se ne zove više državna bezbednost. Pa ne znam kako se zove, ali odakle ti ideje da je njihov iskreni cilj da oni zadržaju ovu državu? Ne, njihov iskreni cilj je da potpuno mentalno rastoče ovu državu, a onda će im biti lako. I na dobrom su putu da rade zdušno. Pa kako se čini ovako... Ekipa? Da, ekipa. Mislim, na primjer, Gašić u odnosu na Radeta Bulatović. Svi su mi oni tu. Ne bih ja tu pravio razliku. Bio je jedan kratak duel, haos u jutarnjem programu TV Happy. Čanak napušavao Marića, ne znam da li ste to ispratili. Čanak je u stvari rekao da, evo kaže, politička situacija u Srbiji je takva da si ti, druže Marić, još uvijek na slobodi, što znači da je Srbija u ozbiljnom kolapsu, materijalnom i moralnom. Čanak se ljutio zašto je Marić prozivao profesora Sinanija zbog prezimena. I zašto plaća prostitutke pa ih dovodi u realiti. I to je sve što je Čanak zamerio. To je Čanak ozbiljno. Je bio ozbiljan ili se zezao? Pa to je bio jedan igrokaz. Ja kad sam gledao to, ovaj njemu kaže, ti si treba bude, a što ja? Ništa im više ne verujem. Prema tome, ako je to lepi primjerak realiti programa, sve u redu. Pa ja mislim da u stvari jeste. Čudo u Pančevu. Aha, Nemci prave čudo. Vidim, piše mi ovde čudo u Pančevu. Šta je to? Možda čist vazduh, ali ne. Brose investira 180 miliona evra u pogon u Srbiji.
šta god da je, brose, Nemci prave čudo. Prosečno plade 1700 evra, Vučić najavio, bit će kvadrat skuplji nego i u Beogradu na vodi, u Pančevu, kada se jednom podigne. Da. Pančevo na vodi. Evo kaže ekonomista Mlađan Kovačević, izuzetno prijatno iznenađenje za njega. Jedan kvalitativan pomak u strukturi stranih investicija. Već smo pomalo navikli na investitore koji daju plate od 25.000 dinara, a sad je nešto dijametralno suprotno. Platurine će biti neverovatne. Svakog meseca u Pančevu će se u buduće slivati 200 miliona dinara, a u tom gradu uskoro neće moći da se nađe ni stan za iznemljivanje, počinje vest srpskog telegrafa. Ja mislim da je Dragoslav Mihajlović mislio na Pančevu kad je rekao što je rekao. Ili, na srpski, ili čitao srpski telegraf. Pa odatle je informacija, vjerovatno. A, da vidimo šta ima još. Ima još. Ima još. Ubi na zagađenje. Dakle, nešto što bi morali da prokomentarišemo, sad ne znam tačno na kakav način. Evo ja ću da kažem da sam jutro vozeći kola čuo vest na radiju, da kaže da je Beograd preko vikenda bio prvi na listi, a da je danas, recimo, među prva tri na listi najzagađenijih gradova na kugli zemaljskoj, ali da naši nadležni kažu da nema nikakvog razloga za paniku. Nema nikakvog razloga za paniku zato što je tako već poslednjih x godina. Jer da, zato što mi... uvek je na Miholjsko leto kad stane, znači, nema, mora košava da dođe. To već. I zato smo ovakvi kakvi smo. Da, da, ne što znamo trpimo da to zagađenje. Ne znam da smo imuni. ali ono se dešava sve vreme. Imamo dve termoelektrane na ugalj. Znači, nije to malo. Imamo, dakle, ove ludake koji pale njive baš u ovo doba, jer je sad doba da se izazivaju požari po njivama. I pritom sve se to odnosi na fizička zagađenja, niko ne govori o moralnom zagađenju. Ne, misli kada bi to dodali još. Au, čoveče. Bili bi preko 500, kakvi ove oko 200 nije ništa. Taj. Ne postoji valjda taj kriterijum za merenje. Dobro, znači, eto, uspeli smo nekako da pređemo. To će dobri ljudi sa TV Naša, uvijek čiste za mnom, moja, tako reći, moje, ono što ostani za mene. Kaže, naslovna strana Blica, traže da priznamo Kosovo, derem se zašto su velika slova, traže da priznamo Kosovo u sadašnjim granicama, kada je Aleksandar Vučić. Pošto to izlazi u Blicu na naslovnoj strani, kako god ja zvao Blic Bljuc, Blic ipak ima jednu onako obaveštenu crtu da je dobro obavešten. Da je dobro obavešten, ali u tome leži opasnost upravo da slučajno ne podlegnemo tome. A ja moram da priznam, ja od novina kupujem, pošto ja kupujem sve novine, ja ništa ne dobijam ni od koga, znači svakodnevno kupujem, volim da sednem da pročitam novine. Kupujem Danas, naravno, kupujem Blic kao tu neku prelaznu varijantu gde mogu da vidim šta smišljaju i kako smišljaju i kupujem Nin i Vreme. Kupujete Blic zato što će onog dana kad se Blic preokrene biti jasno da se sve u zemlji preokreće. Ja znam, znači, prvo će kod njih čekate tu naslovnu, prvo će kod njih čekate tu naslovnu stranu, Vučić je diktator i zločinac. Blic i izraćemo da je gotovo. Ja mislim, Marko, da ti grešiš. Najveća džubrad među njima će potrčati da prvi to objave. Znači, Telegraf, Aloj, oni će prvi to objave. Blic se neće snaći u toj trci. Biti kvaran je velika profesija i veliki talent i za to potreban, a ovi su to uvežbali fantastično. I sklon sam da verujem da će tu vest prvo objaviti Alo, Telegraf. Informer. Srbijo, izvini. Kurir je imao već izlete u Srbijo, izvini. Ne znam šta mi je bilo, reći će Vučićević. Ne znam, evo, puno sam bio. Tero me! Još ne mogu da se opatruji. Tukao me svakodnevno. Prosto sam morao. Pa naravno. Blitztrip, evo, dakle, ajde vidimo i to. Znači, vaš kolega Marko Somborac. Jedan onako neutralan. Jedan, svi su oni isti, Blitztrip. A, dakle, kaže ovde Vučić, evo ovako, kaže Vulinova tetka iz Kanade bila za vreme Đilasove vlasti, nisam odgovoran, a onda ovde kaže Đilas, samo da pomeri svoje prstiće, Bastać je prijatelj iz Dubaja, bio za vreme Vučićeve vlasti, nisam odgovoran. Pa nisam se baš nešto mnogo umro od smeha. Da, dobro, to je Blic ipak, mada je Marko Somborac. Je Marko Somborac. Odličan karikaturista i on zna šta i kako treba raditi u Blicu. I moram da priznam da uz prostu činjenicu da je zaposlen profesionalno kao karikaturista u Blicu, da on uspeva da to pošteno i odlično odrađuje svoj posao.
Vacić preti da će Srbe iz Bujanovaca proterati. Vođa srpske desnice huška na nasilje, sramno, kaže Blic. Domaći izdajnici šuruju sa šiptarima, ali proterat ćemo ih, rekao je lider srpske desnice u obraćanju prisutnim simpatizerima u Bujanovcu. Dakle, kako reagujete dakle, na te pomoćne desničarske organizacije režima, kakve su Srpska čast, Levijatan i Srpska desnica? To nisu pomoćne, to su glavne udarne jedinice njihove i uopšte nemam dilemu oko toga. To vam je kod da vam Vučić to sve radi, ovi Miše Vacić i ovi koji imaju fantastično velike reklame. Pre neki dan sam se šokirao kad sam vidio na Novom Beogradu, preko cele zgrade. Da. To je njegova obsesija. Njegova slika, pa obsesija. Da, on inače voli. I od pre je to, seća se jedan drugar mi je rekao... Oni su rod sa Vučićem neki, su oni rod neki. Oni su pajtosi. Oni su samo pajtosi, da. Su zajedno. Oni su pajtosi ili je on možda neki kućni ljubimac Vučićev, ne, tako nešto. Neki, da, rekao mi je jedan dobro upućeni tip da je on svojevremeno neke pare koje je trebalo za neke nalepice protiv Tadića, otkud znam, da je proverio i da je te pare investirao u bilbord sa samim sobom. Dobro, znači, to... Na kome piše mobilizacija ogromnim slovima. I ti isto izvori kažu da on zbog toga nikad neće ni da napreduje dalje od ovakve desničarske džukele, najobičnije, da će ga možda čak prešišati neki Levijatan i neki Srpska čast. Da, neko takav, da. Na toj... Šešelj je, što hoće da kažeš, da je Šešelj imao sreće sa Vučićem. Zato što je to što je Vučić bio Šešelju, to je Miša Vacić Vučiću. Samo što izgleda nije tu školu izučio na stadionima, Vacić je negdje drugde učio školu. Pa to što je Vučić bio Šešelju, mnogi su Vučiću. Ja vidim da je on toliko pokupio komplekse da je bio u fazonu, slušajte ljudi, ja sam, znači, ja sam ko Šešelju strpeo, sad ćete svi kod mene trpite, ja sam vaš Šešelj. I da nosite gajbice. Tako je, svi gajbe u ruke. I da se nadate da ćete jednog dana postati Aleksandar. Da. To je... San svakog studenta Jakšića. Da, student Jakšić. Dakle, Vacić, ali kako novo odgovoriti? Znači, ovi idu okolo ciganima, odnosno Romima, ajde cigani, to smo mi koji navijamo za Zvezdu ili smo suspendovali navijanje za Zvezdu, a Romima otimaju konja. Levijatan kao društvo za uznemiravanje vlasnika životinja. Odlično, Vučić trlja ruke. To je očigledno smišljeno, to mu treba. Da, ali to će izazvati u jednom trenutku otvoreni sukob na srpskim ulicama. Koga? Pa. Između Roma i Levijatana ili koga? Pa između, na primjer, srpske desnice i Petričiće i Vidojković. Da, ovi. Otko znam, možda ako nas etiketiraju kao neki izdajnik. Pa na to računamo. Šta ćemo radimo? Moramo se braniti. Pa već nas tretiraju kao tako. Prema tome, kako ti si malo mlađi od mene pa ćeš da se braniš. Ja ću se braniti... rečima, crtanjem, a inače fizički, kako da se odbrani? Petričiću, moramo u šumu. Kako? U šumu? U šumu ćemo ići. Šuma je... Valjda je ostalo nešto. Šalim se. Nisu posekli sve šume. Nisu još, ostalo je malo, ali moram da naglasim da se šalim, kao što piše ove emisije, slučajno, jer po Tijaninom zakonu neko može ovo sada da karakteriše odlazak moj Petričića u šumu da beremo ove pečurke. Pečurke. Kao, ne znam, neko dizanje ustanke ili ne znam nešta. I to neotrovne, prave pečurke za jelu. Tako je, za gulaš. Pa nek računaju kako hoće. Da, dakle, zezamo se. Njihovo, S-400 i Pancir stigli u Batajnicu. U Srbiju su stigli ruski raketni sistemi S-400 i Pancir koji će dejstovati, to je bilo, po nebu iznad Batajnice i poligonu Pasuljanske livade, dok traje zajednička vežba srpskih i ruskih snaga, slovenski štit. A protiv koga su usmerene? Gde su usmerene te kaćuše ruske? To ne piše. Ima puno... Ruska TV stanica Zvezda objavila je snimak dopremanja ruskog raketnog sistema u Srbiju i onda ponavlja se i dalje se ponavlja. To su vežbe. NATO rekao, to je stvar Srbije i Rusije. Mi smo imali i mi imamo redovno vežbe sa Srbijom. Da. Vidim da su svi rusofili onako lagano svršnuli u gaće kad je došao. Čak i Dveri. Počeo sam da se pitam, znači naletao sam na njihov page. Sigurno sam da ste oduševljeni Dverima generalno, ali naleteo sam na njihov page na Facebooku. Sad je tamo frka da li je to njihov page ili nije page, ali naleteo sam na objavu gde se oni dive tome, znači na stranu što smo mi protivnici Vučića i sve to i što je ovo šarena laža, ali ljudi, S-400 je bio na tlu Srbije.
Je li to poklonjeno ili pozajemljeno? Ili će vratiti odmah nazad? Šta? Vratit će odmah nazad. Vratit će da? Neće da im daj. Ne, ne, to su se oni igrali. Gde bi nam kraj bio kad bi dobili to? Pa bi nam vrlo brzo kraj. Da vidimo šta ima. DSS pravi, siguran sam da ste oduševljeni DSS-om kao pojavom. Moći, apsolutno, pa to je. Pravi pokret, bre, jedan duhovitog naziva Metla 2020, koji će verovatno sebe počistiti sa političke scene ponovo, kaže Miloš Jovanović, bla, bla, oni sa još nekog koalicijalnih partnera, neobičan naziv, znači oni su se naoštrili da izađu i da počiste metlom šta god da počiste. Kakav je vaš stav o izlasku na izbor i o bojkotu? Da se manem u ovog ja metla. Ja naginjem, malo više naginjem bojkotu. Ali sam svestan opasnosti koje nosi i jedna i druga stvar, i jedna i druga odluka. Ali, budući da je sada osnovno pitanje mnogo dominantnije u Srbiji, a šta ćete s bojkotom i šta posle? I to je toliko postalo dominantno da više niko ne postavlja pitanje a šta ćete bez bojkota? Šta posle? Hoću da čujem da mi neko odgovori šta će to biti drugačije ako ovog puta ponovo nema bojkota, nego izađemo na izbore, damo kredibilitet zločincima i kriminalcima, damo kredibilitet Skupštini takvoj kakva je, šta će se onda dogoditi? Ima jedna novost u celoj priči i to sam čuo, ne moram da pominjem sad do kraja imena, čuo sam od jednog čoveka koji se ozbiljnije bavi politikom i profesionalnije od mene i sociologijom, da postoji opasnost da ukoliko dođe do bojkota, da se pojavi na političkoj sceni neka nova organizacija, partija, pokret, koji će biti plaćen, odakle treba da bude plaćen, i koji će odigrati ulogu trojanskog konja. Ja mislim da to već naziremo na političkoj sceni Srbije, koji očekuju da ovi koji su najavili bojkot zaista bojkotuju, oni će se ubaciti, odradit će posao, a glavni posao je, ne ozbiljna budućnost ovog naroda i ove Srbije, glavni posao je da Vučić konačno dobije kredibilitet ponovo pod pitanjem u odnosu na svet i na evropsku zajednicu. E sad, ja sam nekako radeći karikaturu ovoliko godina koliko radim, naučio da mislim jako precizno i pažljivo se bavim onim što mi je tema karikature, pa sam naučio da gledam, posmatram stvari. Ja stvari vidim ovako. Pre 8 godina Zapad je definitivno, to svi znamo, pomogao Vučiću da dođe na vlast uz obećanje da će efikasno rešiti pitanje Kosova. Kako će rešiti? Pa naravno tako što će potpisati. I to mi živimo 8 godina taj stav, iako se on 8 godina trudi da uništi državu, da uništi institucije, znači sve da uništi prvo, da bi na kraju rekao pa sad nema ko da prizna, jel? Pošto smo sve uništili. Na sve to, Zapad ga tapše po ramenu 8 godina i čeka da on odradi to što je obećao. Ono što mi se ne sviđa, ja mogu da razumem da i Evropska unija, i Amerika, i Francuska, i Engleska imaju svoje praktične ciljeve koje ostvaruju. To je logično. I zato i jesam za to da, bez obzira na podršku spolja, mi moramo da radimo ovde u ovoj zemlji, da nešto ozbiljno uradimo. Bilo na ulicama, bilo van ulica po institucijama koje ne postoje, ali isključivo je naš zadatak da brinemo o svojoj budućnosti. Neće nam niko brinuti o budućnosti. Znači, posle 8 godina, sada odjednom dolaze izaslanici iz Evrope, koji pokušavaju da ubede to što je ostalo od opozicije, to malo što je ostalo, nesposobno i ne baš vredno, i što je ostalo od intelektualne neke elite, da ih ubede, molim vas, ajte ipak izađite i dajte podršku Vučiću da on to odradi. Znači, moli ih da zažmure na to što Vučić radi 8 godina. Ponižava, pljuje, uništava institucije, uništava parlament. Ne bi li samo to izgurali? I postavlja se osnovano pitanje. Kakav će to mir i kakav će to sporazum postojati između Kosova i Srbije izguran na takav način? Nikakav. I to se vidi 8 godina. Znači,
Vraćamo se na to da ćemo mi da zažmurimo, da ne idemo u bojkot, ne bismo li pomogli Vučiću da odradi to što je obećao, iako smo do kraja poniženi. Zato sam ja malo bliže bojkotu iz ličnog, sobstvenog dostojanstva, a koga još ima, molim dotične da se drže tog dostojanstva i da probaju da to odrade kako treba. Politika od subote. To sam čisto zato što ste vi za politiku nedelje, to je s politiku nedeljom radili kolumnu. 2016. Su digli ruke od toga, bilo je malo manje Vučića. Da, manje i malo ranije da se preda. I onda im se taj bumerang Petričić obio glavu u Ninu koji razvaljuje. Tako da treba u stvari kažete hvala politici. Pa Nin Ćulibrk stalno zahvaljuje politici što je to odradila, ali je... Politika je također, nemoj da mi je prinosiš blizu, da ne bi to dirnuo, to je i također novina koju odbacujem. Iako sam, kao jedan lepo vaspitan i pristojan čovek, čak i posle izlaska iz politike i posle tog džubretarskog gesta, jedno vreme kupovao politiku. Jer politika ima svoju kulturnu rubriku, ima neke strane koje... Ima ovo što sam bacio, ima vest kako ministar Đorđević je uveo klizno radno vreme. Na primjer, to je jako zanimljivo. Međutim, onda sam video... Neki od mojih kolega koji su nastavili tu gde sam ja stao, to je bilo tužno za gledanje i onda sam rekao hvala, neću više ni to da gledam, tako da smo očistili sto od toga. Evo ovako, Nuši se spremio, Nuši osetio da se nešto bliži, a evo šta se bliži, to je Informer od nedelje, ne Informer, pardon, izvinjam se Informeru, alo od nedelje, ej, odzumiraj. Tako, da se vidi cela slika. Vrati, nemoj, Nuši, šta radiš to? E, tako. E, vidite kako to spakuo. Informe sad, ovo je zanimljivo. Šta se krije ispod Svete ovo, Petke? Ovo u desnoj ruci, to je Sveta Petka bila. Da. Ovo je Stanija pegla je lice Stanija. I zateže vrat. Aha. Starleta bi da izgleda mlađe i sveže. Bolužava, da. A ispod Svete Petke, da ćemo nekoj tražio tu Svetu Petku, vama neću davati, pošto je to deo ovih novina. Srbi, platite Amerima i dobit ćete sljedeći rat. Kaže general Louis McKenzie ekskluzivno za Alo. Jel? To stoji ispod Svete Petke. On je Amerikanac, on je Kanađanin. McKenzie je Kanađanin koji je bio na srpskoj strani sve vreme, bio komandant jedinice za vreme rata. Ako je to taj McKenzie, on je bio... Ne vidim u sliku. Ne, evo ga, to je ovaj majstor. Kako se zove? Rat mi podario novu karijeru, jes? Da, da, da. Aha, o svemu što vam se dešavalo. Znači, to je ekspert za 90. Znači, platite, skupite pare i nisam siguran da Vučić ne skuplje pare upravo za to. Da plati da dobijemo rat protiv. Protiv koga? Protiv svih. Mi smo ratovali protiv svih tada. Karapandža i Šoškić ojadili Srpsku banku, dakle, muče se tabloidi sa... Karapandža? Ovaj što je malog opera. Ma da, pa da, muče se tabloidi kako da ga... Obio banku, šta? Ojadio, kaže, pljačkao Srpsku banku. Pljačkao je banki. Ne znam ni šta je Srpska banka, ali nećemo se time baviti. Mislim, hoćemo da dajemo pozdrav. Nego da se vratimo na Svetu Petku i Staniju. Na Staniju. Ne, piš ovde, ima ovde, nije da nema. Dakle, ima duhoviti intervju sa Ivicom Dačićem na sajmu knjiga. Kaže, savjetovo kolege šta da čitaju. Ajde, vidimo, ja nisam čitao unapred, vidio sam već samo po sebi je duhovito. Dačić je savjetovo. Da, da. Aleksandar Vučić. Kaže, ono što bi Vučiću moglo da bude od koristi jeste neka knjiga koja analizira spoljno-političke odnose. Aha, i međunarodni položaj Srbije, ona teška vremena koja su bila slična kao što je sada vreme Berlinskog kongresa, Balkanskih ratova, Drugog svetskog rata. Iz toga mogu da se izvuku mnoge pouke, a i da se vidi gde smo pogrešili u to vreme. Nažalost, naši problemi su sada poput onih od pre 100 godina i ja ovde vidim između redova... Evo, on prekonosira Vučiću da ne razume dobro situaciju. Da, jel da? To sam sad shvatio. Evo, sad ja slušam kako čitaš to tako zvuči. Ja čitam i prosto ne vjerujem. Ana Brnabić. Kaže, ona je ekspert u poslu u kojoj se ja ne razumem, digitalizaciji. Možda bih joj preporučio nešto o političkim strankama te funkcionisanju i životu političke stranke, pošto je novopečeni član partije. Zorana Mihajlović, izabrao bi neko štivo za nju koje bi joj spustilo temperament da se malo opusti, da ne bude stalno u gardu prema nama. Šešelj. Zločinac.
Zločinac, ratni zločinac Šešelj, pa tako. Postrekivač na huškač na ratni zločinac. Huškač na ratni zločinac, da. Ne znam šta da mu preporuči kad sve piše sam, o skoro svakom političaru napisao po neko delo, ja srećom nisam bio tema njegovih romana, he-he. Njemu bi bilo korisno da proučava neko štivo u kojem bi mogao da sazna kako njegove ideje, kako da njegove ideje postanu korisne i prihvatljive za širi sloj stanovništva, pošto je uvek imao problema sa time. Jel? Da, sad najzanimljivije. Đilas. Ne znam šta da vam kažem. Posle dugo vremena imamo situaciju da su oni drugi opozicionari izuzetno nepopularni, pa kao takvi ne privlače građane. Zato mu treba knjiga koja će mu pomoći da promeni svoj identitet. Sergej Trifunović, nemam komentar za Sergeja, šta će njemu knjiga za pod glavu? Kaže duhoviti Boško Obradović. A šta vi mislite, Ivica Dačić, šta vi mislite da bi Ivica Dačić trebao pročita? Onako, na drugu loptu. Šta? Ivica Dačić ne bi trebalo da čita ništa. Trebalo bi da radi to što već radi, da bude estradna pevačka zvezda i da se time bavi. Jer to je velika stvar. To je malo je estradnih pevačkih zvezda koji su gurali tako visoko kao on, dogura do pozicije ministra spoljnih poslova. Pa to je stvarno velika stvar. Šta će njemu da čita? Šta da pročita? Pa ima on, znate šta on čita? Čita one govore koje mu transkribuju na... To, to, ono... pa, evo, to me razmišljam. Problem sa njim je Now šta you, ako... Sad, jeste, sad se deli. Sad se da. We have to do... S takvim ljudima je uvek problem kad pročita šta će razumeti i kako će razumeti. To je problem. Snijeg sljedeće nedelje! Panika, no, ovaj, no, dakle, no, i, ovaj, i zagađenost još veća, najbolje ne izlazi. Nemojte se preopterećivati ni poslom, ni hranom, kaže doktorka. Znači, nigde, ne idite, ništa ne jedite. Ako nemate posla, super. Ako nemate hrane, još bolje. Još bolje. To je iza, no. Ovaj, između redova. A stigli smo u stvari do posljednje teme, Stari Savski most na Adi ili na Suvom. To su dve opcije koje nudi Vesićeva kamarila. Sada, vi ste sarađivali onoliko sa pokojnim Duškom Radovićem, da. Koji je bio simbol Beograda i koji je gledao između ostalog i na taj most. I na sve druge mostove. I na sve druge mostove. I koji je više puta prorekao šta će nam se desiti, ali da li je i on u svojim najpesimističnijim vizijama mogao da vidi koliko ćemo nisko da padnemo? Ja da će sam, se i mostovi premeštati? Da. Ja sam... Ajde, bit ću hrabar da to izgovorim, bio sam, dobro sam sarađivao sa Duškom, dobro sam ga poznavao i mislim da sam ga tačno procenjivao uvek. Duško Radović je od svih ljudi koje sam u životu upoznao i s kojima sam sarađivao, čovjek koji je najpreciznije mislio. A tu preciznost je on eksponirao kroz svoju poeziju, kroz svoje tekstove, kroz svoje govore, razmišljanje itd. Čovek koji je tako precizno razmišljao, ubeđen sam da u tom trenutku nije mogao da shvati kao i mnogi drugi gde će ovo sve da završi i kako ćemo doći do toga da jedan most koji je funkcionalan, koji može da radi, premeštaju u park i prave od njega nekoliko kafića. Mislite tu genijalnu ideju. Petričiću, vi ste na svakom protestu subotom. Jesam. Hoćete i most da branite? Braniću sve što može da se brani. Ne garantujem neki uspeh, ali garantujem ljudima koji imaju snage i hrabrosti da prate moju odluku, da idem subotom na te proteste, već evo skoro sad će godinu dana, da brane svoju savest, svoje dostojanstvo, svoju čast. Ja to branim. Ja u ovom trenutku... Ne branim, ne kažem da branim Srbiju ili da time rušim Vučića. To će doći posle. Da bismo srušili Vučića na pravi način, moramo prvo odbraniti dostojanstvo i čast, a ja između ostalih stvari to radim i subotom u 6. Ja ću odbraniti dostojanstvo i čast ove emisije tako što ću današnji Kurir samo baciti. Bravo. Dule, hvala što ste bili hvala, gost u 400 stepeni. Dragi gledalci, držite se... Pamet u glavu i dupe uza zid i gledamo se sljedećeg ponedjeljka na istom mjestu. Hvala što ste uz našu i 400 stepeni.